Na zahtev načelnika i osoblja infektivne klinike u Lapnom selu, preduzeće Komunalac je donelo odluku da izađe u susret i uradi partneru uređenje oko bolnice. Vodili smo se činjenicom da u ovom teškom trenutku ne sme ništa da stane na put ljudima koji čuvaju naše živote i leče naše sugrađane. Iako ograničeni sredstvima i logistikom, mi smo uspjeli da na svoj način nađemo mogućnosti i ovaj projekat implementiramo u skladu sa standardima i u skladu sa zahtevom koji je nama bio upućen. Ja sam stvarno ponosan posebno na svoje kolege koji su danas tu sa mnom, jer smo ovo radili ne samo kao jedan od projekata koje Komunalac radi, već kao jednu ideju da pokažemo solidarnost, da pokažemo da kada je teško, svi možemo da budemo jedan tim i da svi možemo da radimo u korist našeg naroda.